U školi Vuk Karadžić u Potočcu i područnim odeljenjima ima 30-ak đaka prvaka. One u matičnoj školi posetio je predsednik opštine Vladimir Milićević sa predstavnicima lokalne samouprave i uručio im poklone koje će primiti svi prvaci u opštini Paraćin. Ova akcija je organizovana na inicijativu predsednika opštine. Inicijativa je moja, znači, jer smatram da naši đaci, prvaci, trebaju da im damo podstrek za učenje. Mi smo im dali neke skromne poklone koji će im služiti u ovoj školskoj godini. Veoma je bitno da se posveti pažnja deci, to je nama prva stvar, znači da se posveti pažnja deci. Deca su naša budućnost i nadam se da ćemo i u našoj opštini imati što više dece, što više đaka prvaka, posebno po selima, to nam je izuzetno bitno i mi sa ozbiljnim merama radimo na tome. Tako da je ovo samo jedan naš gest da obiđemo đake prvake, da im poželimo srećnu školsku godinu, zato što mislim da će i ovo malo pažnje koje smo mi, se kaže, uputili njima, da im veoma znači. Seoske škole imaju mali broj đaka prvaka, ali se na teritoriji koja pripada školi Vuk Karadžić taj broj ustalio poslednjih godina, kaže direktor škole Radiša Jovičić. Prvo da izrazim zadovoljstvo što je danas u radnoj poseti našoj školi predsednik opštine Paraćin. Gest koji je danas učinjen pokazuju osmes i sreća naših mališana prvaka. Inače, naša škola ove godine ima upisanih 32 učenika u sva četiri odeljenja naše škole. U Potrusu ima 9 učenika, u Svojinu ima 8 učenika, Raševica 6 i u Trešnjevici 9 učenika. Situacija što se tiče broja učenika u prvom razredu je na bazi prošlogodišnjeg i taj broj zadnjih godina stoji. Početak ove školske godine se razlikuje od prošlogodišnjeg i na našu sreću mi smo krenuli normalno 45 minuta čas, svi su nam učenici u školi i to zadovoljstvo se vidi i u nastavnicima i učenicima i u roditeljima. Mi se nadamo da će cijela školska godina da protekne ovako kako smo je započeli, a trudimo se maksimalno da obezbedimo sve mere, sve uslove kako bismo sačuvali zdravlje učenika i nastavnika i da nam škola radi normalno cijele godine. O tome da je školska atmosfera i neposredan rad sa učenicima od najveće važnosti za najmlađe, nastavnici i roditelji se slažu. Kako se ta atmosfera ne bi remetila, svi se trude da maksimalno poštuju mere predostrožnosti.